Da li je moguće potpuno promeniti život nakon godina provedenih pred kamerama? Da li čovjek koji je 7 godina bio deo najgledanijih reality priča zaista može da okrene novu stranicu ili ga prošlost uvek sustigne kada to najmanje očekuje? Upravo o tome danas govori Lazar Čolić Zola, čovjek čije je ime godinama bilo sinonim za turbulencije, emotivne lomove, velike ljubavi, sukobe, pomirenje i trenutke koje publika nije zaboravila. Ali ovog puta priča izgleda drugačije. Nema reality zidova, nema izolacije, nema svakodnevnih sukoba pred kamerama. Umjesto toga, tu su novi poslovni planovi, novi fizički i psihički preokret i priznanja koja su privukla ogromnu pažnju publike. Pre nego što nastavimo dalje, napišite u komentarima da li verujete da će se Zola ikada ponovo vratiti u reality ili mislite da je zauvek zatvorio to poglavlje života. Ostavite svoje mišljenje, lajkujte video i podelite ga sa prijateljima koji prate reality scenu, jer ono što ćete čuti otkriva potpuno drugačiju stranu čoveka kojeg je publika godinama gledala kroz prizmu burnih ljubavnih odnosa. Na prvi pogled deluje kao da je sve ostavio iza sebe, međutim kada se pažljivo poslušaju njegove reči, jasno je da postoje teme koje ni vreme nije uspelo da izbriše. Neke osobe ostavljaju trag bez obzira na to koliko godina prođe. Neke priče ostanu zapisane mnogo dublje od televizijskih snimaka, a jedna osoba, kako i sam priznaje, obeležila je njegov život više od svih drugih. Lazar Čolić Zola već duže vreme boravi u Crnoj Gori gde je pronašao novu poslovnu priliku i drugačiji životni ritam. Kako navodi, u ovu zemlju je stigao sa prijateljima nakon posete manastiru Ostrog, jednom od najposećenijih pravoslavnih svetilišta na Balkanu. Nakon toga spustili su se do Podgorice, gde su se otvorile određene poslovne mogućnosti, zbog kojih planira da ostane tokom čitavog leta. Njegov plan je da radi kao DJ i MC, što predstavlja pravac kojim želi da gradi budućnost. Upravo taj detalj mnogi smatraju posebno zanimljivim, dok brojni bivši reality učesnici pokušavaju da ostanu prisutni isključivo kroz medijske nastupe. Zola govori o konkretnom poslu kojim želi da se bavi. To ne znači da je potpuno napustio javni život, ali pokazuje da pokušava da pronađe prostor izvan reality sveta. Jedna od prvih stvari koju su ljudi primetili jeste njegova fizička transformacija. U svojoj ispovesti Lazar Čolić je otkrio koliko je kilograma izgubio, sve detalje o njegovom životu, ali i o odnosu sa Miljanom Kulić, bivšom devojkom. Već duže vreme sam u Crnoj Gori. Tu sam, lepo mi je. Došao sam sa jednim prijateljem do Svetinje Ostroga, pa smo se spustili do Podgorice, gde smo i ostali. Tu su nam se otvorile neke nove stvari za posao. Mislim da ću ovde biti celo leto. Radit ću kao DJ i MC. Rekao je i dodao da je smršao preko 30 kilograma. Izgubio sam dosta kilograma. Ljudi me sreću i pitaju me: Zola, jesi li to ti? Da nisi, ne daj Bože, nešto bolestan. Ja sam skinuo preko 30 kilograma. Osjećam se bolje psihički. Imam više energije i samopouzdanja. S obzirom da ima 7 godina radnog staža u realitiju, pitali su ga novinari koliko mu je isti doneo, a koliko odneo. To je put koji sam ja birao. Bio bih neiskren kada bih rekao da mi reality nije doneo dobrih stvari, jer samim mojim učešćem u realitiju sam stekao mnogo poznanstava, mnoga vrata mi se otvaraju.
Naravno da postoji moment kada čoveku nije do priče bilo kakve, ni o realitiju, kada sam u tim nekim fazama. Ja se ne pojavljujem nigde. Mislim da niko ne bi bio srećan da mu dete boravi sa tako tamo nekim ljudima. Naravno, čast izuzecima, da ne ispadne sada da ja nekoga pljujem, a sebe uzdižem. Daleko od toga. Ja sam bio među najgorima, ali hoću da kažem da ne bih bio ponosan. Neke stvari iz života ne mogu izbrisati. Bilo je kako je trebalo da bude. Zola ne isključuje mogućnost da će ponovo ući u reality format. Nisam jedan od onih ljudi koji će reći, nikad više ponovo se pojavim tamo. Ja iskreno ne bih voleo bih da nastavim u ovom svom smeru kao DJ i MC. Ali šta će se desiti u septembru, oktobru, novembru, to niko ne može da garantuje. Glupo je da kažem da ne ostavljam prostor za ulazak u reality, zato što za šta god u životu nisam ostavio prostor, to mi se desilo. Poučen nekim iskustvima u životu, smatram da tako ne treba čovek da govori kada je bilo šta u pitanju, a pogotovo ne nešto gde sam ja bio učesnik 7 godina. Što se tiče uslova i tih nekih stvari, nisam ja neko koji je nikada tražio neke preterano sad abnormalne uslove, iako sam bio stvarno u situacijama gde bi pojedini ljudi na mom mestu gledali to da iskoriste maksimalno. Ja sam to gledao sa drugačije strane. Naravno da je prioritet svakome od nas kada se pojavi tamo, pored te neke popularnosti koju smo svi želeli, ali naravno da je novac uvek bio prioritet. Nisam sada ni razmišljao o uslovima koje bi tražio. Čolić ističe da je zadovoljan učešćem i onime što je pokazao u realitiju, ali da mu je krivo zbog turbulentnih ljubavnih veza. Zadovoljan sam u smislu da nisam bio osoba koja vređa porodice drugima, koja psuje, koja se ponaša nekulturno. Moja porodica je skroz iz nekog 10. sveta. Kod nas kući se nikada nije ni puštalo to dok ja nisam ušao. Jedini sam ja izuzetak od cele moje familije. I dosta mi ljudi stvarno kaže i na ulici da sam bio onako dosta drugačiji od većine nekih ljudi koji su, pa da kažem, malo arogantniji. Malo su veće praznice od mene, malo su poganijeg jezika. Što se tiče mog odnosa sa raznoraznim osobama tamo, bilo bi glupo da kažem da sam zadovoljan jer nijedna ta veza nije opstala i ništa tu nije bilo normalno. Voleo bih možda da su se drugačije stvari odvijale, da sam pronašao osobu tamo. S obzirom koliko sam vremena proveo, sa kojom sada mogu da sedim, da pričam, da uživam, da mi je ta osoba možda žena. U tom smislu ne mogu da kažem da sam zadovoljan. Svestan sam da imam milion mana i grešaka i da nisam ni blizu idealnog. Zola ističe da bez obzira na turbulentan odnos koji je imao sa Miljanom Kulić, danas među njima nema zle krvi. To je definitivno odnos koji je obeležio moj boravak tamo, bez obzira što je bilo sigurno preko 10 odnosa, ali sa njom je bilo najupečatljivije ljudima napolju, a i glupo bi bilo da ne kažem da je ona ostavila najveći trag na mene, jer sa njom sam proveo najviše vremena. Ne gledam na taj odnos sa neke strane divljenja, s obzirom na to šta se sve izdešavalo, ali sve je to deo mog života. Ne želim da bežim od toga. Smatram da sam pravio greške. Sve te devojke su bile moj izbor u tom trenutku i niko me nije terao apsolutno ni na šta. Sve neke loše stvari koje su se izdešavale smatram da sam ja kriv, kao i te pojedine osobe. Ja sada da pričam o određenim osobama kakve su, šta su, gde su njihove greške.
Prvo treba da pogledam u svoje dvorište i da vidim sebe savršenog, a još sebe nisam video savršenog i mislim da se nikada neću ni videti, ali trudim se da budem što bolji, rekao je Zola, a na pitanje da li je u kontaktu sa Miljanom Kulić kaže: Dešava se da se čujemo s vremena na vreme, pogotovo kako je TikTok zastupljen, u okej smo odnosima. Ne mogu da kažem ni za nju da je kao pre, da me konstantno zove, smara, teroriše. Nije uopšte ništa strašno, ništa loše. Ponekad se dogovorimo da odigramo neki meč na TikToku. Želim sve najbolje i njoj i njenoj porodici. Verujem da i ona to isto želi i mojoj i to je to. Nismo se vidjeli preko 2 godine. Nemamo tu komunikaciju u ljubavnom smislu. Nema zle krvi. Shvatio sam da to ničemu dobrom ne vodi i jednostavno svima je sve oprošteno. Njegov današnji emotivni status je, kako kaže, komplikovan. Moj sadašnji emotivni život je baš komplikovan. U svakom slučaju nisam neko koji je u stabilnom emotivnom odnosu, a opet nisam ni neko koji je sada sam. Još uvek je toplo-hladno i nije došlo do ozbiljnih stvari. Lazar Čolić je prokomentarisao i odnos Maje Marinković i Jasmina Đurđića, aktuelnih učesnika Elite 9, kao i Aneli Ahmić i Staniju Dobrojević. Maju poznajem skoro 10 godina. Maja je neko koji je kao drugar za šalu i za zezanje. Kada su u pitanju ljubavni odnosi, ne bih je preporučio ni najvećem neprijatelju. Uz duboko poštovanje, ali ona zna da ja imam takvo mišljenje o njoj. Verujem da će i ona verovatno da sazri u nekom određenom periodu i da se promeni. Što se tiče Asmina, čuli smo se nekoliko puta, imali smo korektnu komunikaciju, ali se nismo nikada lično upoznali. Video sam tamo da ga reality vozi. Ne znam šta je tu istina, ni šta nije. Aneli, ona je osoba koja čim pomisli da nešto kaže već je slagala, a ne treba ni da izgovori. Ja je tako doživljavam, to sam i njoj rekao. Mogu da kažem da mi je u tom paketu Aneli najviše namazana. Mislim da u svakom momentu zna šta radi i ono. Takav utisak sam stekao boraveći sa njom, dok je Maja lik koji ne razmišlja o posljedicama, koja ide grlom u jagode. Stanija je, kako kaže, iskusan reality igrač. Verovatno je dobila dobru ponudu, dobre uslove i mislim da je bila neophodna celoj toj priči da se to potpuni i da stvari izađu na videlo. Ne bi me iznenadilo da ona pobedi u ovom realitiju. Ona ima dosta podrške. Stanija je iskusna po pitanju realitija i ona u svakom momentu zna šta će da kaže i kada, kako, na koji način to gledaoci ne primete. Ali nama koji smo boravili tamo itekako je lakše da vidimo određene stvari. Za Sofiju Janićijević ipak nema reči hvale. Ja sam odmah rekao kada sam ušao tamo. Osoba koja može da uđe sa nekim u odnos, a da zna za tog nekog da ima napolju verenicu i da je taj neko treba da postane otac. Ja ne mogu da kažem za tu osobu da je dobra osoba, iako je Terza glavni krivac za sve. On je mene uvek poštovao, a i ja sam njega. Kada se uzmu sve te neke stvari od ranije, on je po mom mišljenju mnogo bolji čovjek od Sofije i mnogo iskreniji, bez obzira na sve. Sa Milicom sam u super odnosima i mnogo mi je draga i razumem kroz šta je sve prošla. Imao sam jako sličnu situaciju i u svojoj porodici. Odrastao sam na neki sličan način i Milicu gledam sa te strane. I šta god za nju govorili, ona je ta koja je sa Barbarom, koja je vaspitavala Barbaru.
Ona je ta koja provodi sa njom 24 sata. Posvećena je tom detetu maksimalno. A to je nešto što treba najviše poštovati. Rekao je ona na pitanje šta misli o dokazima koji su isplivali u javnost o avanturi sa 41 godinu starijim Danetom, kaže: Siguran sam da je sve to tako. Videlo se to odmah. Čim neko može da ima srce da se upusti u nešto kao što se ona upustila prošle godine sa Terzom, šta očekivati od takve osobe? Najmanje za očekivati je da ima aferu sa nekim koji ima 40, 50, 60 godina. Katastrofalno mi je to. Do čega se te devojke danas dovode? Koliko se spuštaju nisko? To je postalo katastrofa. Određene žene se fasciniraju sa tim nekim novcem, moćnim životom, raznoraznim likovima. Sada ispada da ja kao neki svetac i da popujem, ali šokiran sam. Šta njih uče njihove majke? Šta je poenta svega toga? Nek radi svako kako misli da je najbolje. S obzirom na to da se bliži finale elite, pitali su ga da kaže ko će se po njegovom mišljenju naći u top 3 učesnika. Janjuš bi trebalo da bude u top 3. Zaslužio je to pored svih godina što je bio tamo. To mu želim iskreno od srca. Mislim da i Stanija može da pobedi. Aneli i Maja isto. Maja je neko koji ima svakako podršku, bez obzira na te njene ludorije. Biće mrtva trka između tih par ljudi. Anita je neko koji je pobedio u realitiju. Verujem da će i ona da dogura daleko. Aneli, Stanija, Janjuš, Anita i ljudi koji su duže tamo, njima dajem prednost. A za Janjuša bih voleo da bude u top 3, jer smo privatno dobri i proveli smo mnogo trenutaka finih. I Uroš mali, kakav god da je, i on je zaslužio više nego neki drugi ljudi da bude bar u top 5. Nisam neko ko gleda na ljude, koji je kakav čovek na osnovu opredeljenosti. I mene je milion puta izbacio iz takta, ali je na neki svoj način simpatičan. Daje se tom celom projektu. Kako je 7 godina proveo u realitiju, pitali su ga i da li je nešto uspeo da uštedi. Što se tiče zarade u realitiju, nisam uštedeo sebi ni da kupim bicikl jedan, ali naravno svojom krivicom i svojim greškama i načinom života u tom prethodnom periodu. Kada nešto dobiješ brzo, nekako sve to brzo i ode. Nemam neko baš previše pozitivno mišljenje o celoj toj reality zaradi. A što se tiče DJ-ina, naravno da može da se fino živi. To je moja prva ljubav. Baš sam nedavno pričao sa mamom. Rekoh: mama, ja ne znam sijalicu da zamenim, ali da puštam muziku i da pričam na mikrofon znam. Nema odustajanja, povlačenja, predaje, vera i sve je moguće u životu, zaključio je Zola. Da li će uspeti da izgradi potpuno novu karijeru kao DJ i MC? Da li će ostati u Crnoj Gori tokom čitavog leta kako planira? Da li će se jednoga dana ipak vratiti u reality koji mu je doneo popularnost? Da li je priča između njega i Miljane Kulić zauvek završena ili će publika jednoga dana ponovo gledati njihov susret? To su pitanja na koja za sada nema konačnog odgovora, ali jedno je sigurno. Lazar Čolić Zola danas govori mnogo mirnije, zrelije i drugačije nego u periodu kada je svakodnevno bio deo reality naslova. Upravo zbog toga njegove reči privlače pažnju čak i onih koji godinama nisu pratili dešavanja na reality sceni. Pišite u komentarima da li verujete da je Zola zaista zatvorio to poglavlje života ili mislite da ga publika uskoro ponovo može gledati pred kamerama.
Ne zaboravite da lajkujete, podelite video i pretplatite se za nove priče iz sveta poznatih.